stojim ispred pekare u 21. bloku u Gardašu i moram da platim burek da bi ga jeo. Pa nešto tu nije u redu, brade. Što mi ne daju džabe burek, brade? A što i tebi ne daju džaba burek, čoveče? Što ti naplaćuju taj leba, brate? Što ti ne kažu, eto, brate, daju ti džabe burek i hleb? Brade... Volim te do smrti, brate. A oni naplaćuju burek, pa stvarno... To nema nigde u svetu, čoveče. To je... Razumeš? I ovi jogurte, ovi naplatili mi ovaj... Ovi u Maxiju. Mrane... Evo, naplatiše mi jogurt, mrane... I leba neki seckani, mrane... Viš kakvi su materialisti, brate. Šta misliš da te neko voli? Što mi nisu dali ono... Jogurt kravicu za džabe. A? Šo nisu, mrane? E, nisu zašto nisu hteli. Mrane... Takav je ovaj svet. Mrane... Svi se vrte oko para. Brade... Što ova žena neće da podeli sa mnom neki jogurt. Da da meni onaj višak, brane. Znaš kako su ljudi, neko kupi 5 litara ulja, neko kupi jedno ulje, neko... Što bi, ono... Nije dobro. Nije dobro, brane. 21. blok, Gardoš, pekara, čekam parče bureka, tam... Ko da čekam cara kraj oltara, brade. Nema, brate, sumnjeno. Sudbina je tako htela da devojko odeš iz rodnog sela. Brane... Nek me ne zaborave, devojke se morave. E, viš? Viš koliko košta burek? 60 dinara, eš. 60 kinti. I sad treba da platiš da bi dobio burek. Razumeš? Koliko je to bez veze, čoveče. A gde je tu ljubav, gde je tu poštovanje, ono? Da kažu, dobar si čovek, evo ti džaba burek. Što su takvi? Ha, takvi su oni. Nema, surovo. Surovo je postalo, surovo. Mrava. Gde si sad? Ispred pekare. Brate, dobro prolazno vreme, ono, ko Formula 1, ono, a? Artur Sena i tako to. Dobre, imam dobre gume i ovo, promijenio sam gume i motor ojačao sam. I kašljem, evo, Baba Marta, ja kašljem i tako. Evo se, još malo, ljudi moji, da li je moguće, ispred pekare smo Gardoš. Da li je moguće, ljudi moji, brane? Surovo, a? Niko ti ne da džaba burek, brane. Ne znam što. Niko neće da da džaba burek, svi hoće da naplate. Te burek, burek. Kao da ćemo živeti večno, baže. Ali šta ćeš u ovom svetu materijalnom? Nema dušu, tam. Ovaj život je proklet, da. Samo pare, pare. Samo pare, viš. Pare, pare. Viš keš. Svi volite keš. Brata. Brata. Svi volite keša. Thank you.
Dva duga bela. Može, beli dubački. Jedan dubački, jedno puža. Puža. Zdravo, zdravo, drugarice. Kako ste? A moglo bi i bolje. Pa što ja znam, sve zavisi od ko zna čega, ali pare su najbitnije. Keš. Ko nema keša, nema šta da jede. E sad je tako. Tako ti je to, okrutno. Svako traži sebi sreću u, evo, jedan burek. To je, evo, pare za burek. Za meso. Sa sirom. Sa sirom. Sa sir. Pa šta ću, ne snimam ja vas, ne ovo malo, da kaže, da dam vama reklamu, ono, da kaže, da vide ljudi, da dođu u 21. blok u pekaru Gardoš. Da. 60 dinara, evo. 60 dinara burek sa sirom, brade. Ne brini, brade, ne brini, brade. Malo veši, ako može. Brade. I ovako je svet prolazan. I četvr bureka sa sirom. Evo, ovo je pita sa višnjom, evo, pita sa višnjom, 50 dinara. Brane, evo, imaš sve. Imaš i puža ovog. Puž. Puž je 30 dinara, evo. Imaš i ove, šta je ovo? Koliko? Kifla sa kremom. 100 dinara. Sve ima. Evo, izvolite. Ima i žužuljke. Slavno što je dobro ovo, a? Dođite u pekaru 21. blok da jedete burek za 60 dinara. Brane! I sve drugo, brate. Brane! Živite krete kupiću batak. Brane! Brane, jedi kupus, brane. Tu pored Maksija, evo, Maksija je tu. Evo, ovde pekara, ovde. Brade! Pekara, brate! Jedi burek, brate! Može, ajde, dajte mi ovu jednu. Pa šta je tu? Tu, ja. E, pa dobro, to je pa. Pa šta je tu, da. Thank you.